moje drage gmine, dobrodošli mi svi u novi video. Nadam se da ste spremni za jedan dobar Project Polish koji ne krećem početkom godine kao što sam trebala, kao što sam htjela, nego kasnim, znači već eto skoro pola godine. Ali nema veze, eto prosto malo sam odmarala. Nemam pojma, htjela sam da se uželim nekako full on, a iskreno da vam kažem, stoje mi već onako u stranu sam stavila neke ove, stoje mi ti neke lakovi koje sam htjela i onda nekako uvijek kao, aj sad ću da snimim i onda kao, a kao možda bi mogla ovaj dubacim, ne, onda tri izvadim, pokajem se, onda hoću ovu, uglavnom, znači trebalo mi je vremena da se ove, odlučim, znači ono, i da stvarno se komitujem da se posvetim, znači, ovom projektu. Vi znate, ako me pratite, da sam prošle godine potrošila, pa ja ne znam, znači, koliko smo panovali, ne znam sad tačno broj, ali bilo je sigurno negde oko 40-ak sigurno lakova koje sam potrošila, ne znam, ne mogu sad da setim tačno, ali pored toga, mnogi su bili koje sam trošila do pola, mnogi. Sad sam kontala, šta ću ove godine da radim, znači ovako, ubacila sam dosta novih lakova, od kojih su neki poluprazni, neki su full, puni, znači novi, recimo kao ovaj Catrice, znači bukvalno neotvoreni, a pored toga ovaj sam stavila, znači i većinu lakova koje sam trošila prošle godine do pola, znači ne sve, ali neke od njih. I ovaj, hoću ove godine, znači do kraja da ih potrošim, to mi je želja. Zašto? Zato što ovaj sam primetila, kada tako već krenem da ih trošim i kad dođu negdje onako sredina pred kraj, počinju da se onako zgušnjavaju i bojim se da se ne osuše. Mnoge sam ovdje ubacila zato što imam strah da će se osušiti i vidim već da su onako počeli ovaj, da zgušnjavaju, što je naravno nije problem, mislim mogu da ubacim onaj Sash Wheat Thinner, ali imam problem ovdje neki. Ovi, ali jednostavno ne želim to da radim ako ne moram, ako mogu do tada ga potražim. Tako da, sad ću da uzmem kameru i da je stavim ovdje ispred sebe, da vam približim malo te lakove i ovaj, da prođemo sve, znači bukvalno sve koje ću trošiti ove godine. Tako da mnoge ove lakove ćete vidjeti i u project panovima i u challenge-ima, neke nećete uopšte vidjeti. E da, mislila sam da napravim, da li da pravim kao mjesečno ili šta znam, ali pošto ima jako puno lakova, kontam da možda napravim update na nekih par mjeseci, ili možda čak da sačekam i kraj godine pa onda sve da vam pokažem na kojem posebnom videu. Ili možda da ostavim sve za onaj video, ne znam, to sam prošle godine sam radila video sva šminka koju želim da potrošim u 2016. i onda na kraju uopšte nisam napravila finale zato što sam pravila onaj video kao svi proizvod, sva šminka koju sam potrošila u cijeloj kao 2016. godine, onda mi je bilo glupo da pravim sad posebno video, blablabla. Ali svakako, eto, vi mi napišite šta želite pa ćemo to tako da odradimo. Uglavnom, dosta priče, idemo sad da gledamo lakove. Ok, gmine, znači ovako, krećemo po brendovima. Znači, pokazivat ću vam ove lakove u grupama, znači tipa sad sve Catrice, sve China Glaze, sve Avon, sve blablabla. Znači, u tom fazonu ćemo da pregledamo, čisto da bude onako malo, da bude brže i da bude nekako jasnije šta gde pripada. Ovako, znači ovo su svi Catrice lakovi koje želim da potrošim za 2017. Prvi je ovaj ovdje koji je fenomenalan i evo ja ću vam okrenuti, znači ovaj ima 11 ml, ovdje je ovaj obeležen, malo ovaj, možda se prikazuje kao da je ovaj ispod, ali nije. Tako se prosto namestio taj lak i ovi nekako zalepio, nebitno. Uglavnom, znači eto, skoro je puna ova bočica. To je neki limited edition, zove se jako nešto funny. Zove se C03 Green Card to S Reality. Tako da, predivna jedna pastelno-zelena, divna, sedefasta, onako prava letnja bojica koju obožavam da koristim na moru, obožavam da je koristim kad malo potamnim, stvarno mi super stoji i jako mi se sviđa. Ova druga je jedna od mojih, ono, for life omiljenih
ikada nijansi lakova za nokte, ja jako volim takve stvari. Ovo je totalni duohrom, ovo je taj njihov neki crushed crystal kao kolekcija. Duohrom u nijansi, čekaj samo da vidim koliko ima, 10 ml, 0,6, Call Me Princess. Ja gledam ovdje na monitor, znači inače ne vidim ništa. Ovo je stvarno, znači jako volim te nijanse, tako rozikaste. Ima još jedna, a ovo nijansa sličena, evo je ovdje, to ćete vidjeti kasnije, ajde, neću da vadim sad. Ove, jako volim kako mi stoji, ali ovo mi stoji samo kad pocrnim, znači tad mi ono baš dođe do izražaja. Zatim imamo ove dve Catrice, e sad moram to da vam kažem, kod Catrice, to me strašno živcira kod tog brenda, njihovi lakovi za nokte imaju ove nalepnice koje, evo recimo, ovo je novnov cijet lak, znači nikad ga nisam koristila, a nalepnica mu je skroz dobila neku zlatkastu boju, nešto, nemam pojma šta, uglavnom prosula sam jednu senku koja u stvari bila se razbila i sva ta senka se prosula i skroz je nekako ta njihova nalepnica upije svu tu prašinu. I ne znam, tako ružno izgleda i onda moraš da prebrišeš to sa alkoholom, tako da ovaj, eto, znači, zato je to tako, inače je nov lak. Ovo sam dobila od Ivana, ovo je Ultimate Nail Lacquer, znači pravo na ko opaque, opaque boji, jako su kvalitetni, obožavam njihove četkice, to nisam rekla. Ovaj, 26 Raspberry Fields Forever, tako se zove, ima 10 ml, znači standardica. Ovaj jedan koji smo preskočili, ovaj pink nije neki moj izbor, ja više volim ove ovako kao što je ovaj, zato što su ovi malo više ide na taj neki crveni strawberry fazon, to mnogo više volim nego ove baš čiste pink. Uglavnom, ovu sam izabrala, jednostavno želim da radim na tome. Ovo je 27, The Pinky and the... Šta kaže? Brain. Ove, tako da to je to. Zatim, ovo ako me pratite, znate da je ovo jedna od mojih omiljenih bojica koje sam prošle godine panula, divna, ona Vixen veštići, onako duohrom. Obožavam je. Ovo je top coat i ovo ide na sve tamnije boje, bukvalno na sve tamnije boje. Nema boje na koju ova ne ide. I zove se, znači base coat, da vidimo, 55 Get the Blues. Tako se zove. I posljednje je također iz ove Crushed Crystal kolekcije. Jedna divna nude sa divnim fleksovima, gold i neke ono... Nema rose gold, ali ima onako kao neki messing, ono naranđasto, pa izgleda kao da je roza, ali nije. Ove, i ona se čak i malo ovako staložila, ne znam da li se vidi. Ima ovaj providni jedan deo ovdje. Ali nema veze, to kad se promućka, sve ok. Ova se zove Oyster 04 Oyster and Champagne. I ima 10 ml. Tako da u suštini to je to, jedino ovo, jel tako, ima 11 ml ovaj special edition. I to je to što se tiče Catrice lakova. Nemam apsolutno nikakav strah, osim za ovaj pink, ovaj mi je, znači, ovaj ako uspijem. Mislim da će ovo najviše mackati na ovaj prstiće dole, na nogama. Pošto ove, ja u suštini jako volim, znači što se tiče ove, za pedikir, boje su mi ono kao, ne znam, crvena i baš tako ta pink, zato sam je i uzela, tako neke te, ne znam, ne volim da mažem nude dole na prste, na nogama, nekako mi ne ide, izgleda mi kao da sam bolesna. Nemam pojma, volim da tu bude onako jaka boja, to mi onda nekako ove izgleda onako nekako, ne znam, savršeno u mojim očima. Uglavnom, to je to što se tiče Catrice lakova za nokte. Zatim idemo dalje, ovo je sve što se tiče Kiko brenda, znači ovo su lakovi za nokte, ovaj, zašto ovako, ja kad sam u pozadini, onda skroz budu, vidi kako sad budu tamni, možda ne treba ovdje da sedim, ovaj, ovi lakovi za nokte su stvarno, ne znam, ovaj sam dobila od Selvina, poklon je ovaj jedan od omiljenih, evo do ovdje je ovako, nema nikako ime, ima samo broj 389, jedna od najljepših, ako ne i najlepša mint bojica, ali ovo je onako tip mint boja koja je onako baš bam, ono eksplozija neon mint boje, znači baš je onako neon mint. Jako je opaque, predivna je, ali stvarno ne želim da mi se osuši i onako ću je koristiti ultra giga mega sa zadovoljstvom. Isto tako kao i sve ove Catrice bojice koje sam malo prije pokazala, sve su onako, sve sam ih stavila to što su stvarno već stariji lakovi i ove, ako ih sad ne potrošim, mislim da će to biti problem. Osim one pink, tam je ovaj, ono to mi je challenge, ona pink.
kako smo rekli, se zove Pink and the Brain, tako nešto. Nebitno. Uglavnom, znači, ova prva 389, kao što sam rekla, obožavam je i koristit ću je stvarno onako s radošću. Ova druga mi je također jako, jako draga. Ovo sam isto dobila na poklon. Ovo je 271 nijansa. Ovo je onako basic glitter, ali unutra imate kao neke holot tačkice, ove flakes. Ono što mi je jedino smeta kod ovog laka jeste što su te taj flakes, te male tačkice glitera su jako, jako, jako sitne. I onda ti to kad staviš na nokat, onako skroz bude, više se vidi kao neke tufnice nego što se vidi taj glitar. Ne znam, valjda nije veličina odgovarajući ili oblik njihov, nemam pojma. Ali svakako jako volim da ga stavim recimo na srebrni, na sedef, na beli to obožavam da ga nosim zimi. To mi je onako baš nekako snježno, ono, ice. Ledena kraljica, ono, noktije, nemam pojma, jako mi se to sviđa. Tako da jako ga volim i svakako formule Kiko, formule Lakova su jako, jako kvalitetne. I eto, to je to, znači što se tiče Kiko brenda. Ovo je sve što se tiče China Glaze lakova za nokte što želim da potrošim u 2017. Kao što vidite, gumine, ovo je jako, jako veliki zalogaj, ali mnoge od ovih bojica su moje omiljene. Omiljene boje koje obožavam i ja vam ne mogu da objasnim koliko ja ljubav osjećam kad mažem sa njima nokte. Stvarno su nešto što je ono baš onako moje nijanse. Osim jedne, ok, idemo redom, ajde da ne preskačem. Znači ovako, prva nijansa je ova, ovo je Snow Globe. Mislim, ako me pratite, znate da je ovo moja omiljena. Ovo je omiljeni glitter. Ajde, stavit ćemo ovako ispred, čisto da možete da, pošto nisu svi stali u kadar, da ne moram da se okrećem. Znači, ovo je stvarno jedna od omiljenih mojih nijansi. U stvari ne, ovo je omiljena glitter nijansa koja postoji. Znači, najbolja na cijelom svijetu, obožavam je. Snow Globe i ovo, koliko sam čula, mislim da je to Josefina napisala u komentarima, ako se ne varam ili ne znam, negdje sam čula tu informaciju, da je discontinued, da neće više praviti ovo što me jako, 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 jako me rastužuje. Tako da, ne znam, vidjet ću u Aleksandru, treba da uvijek to zaboravim. Hoću da kupim to i uvijek zaboravim, nikako se setim. Nebitno, vola bi da imam još jednu kao backup. E sada, ova ovdje koju vidite ispred sebe jeste Snow Globe i tu je bilo jako malo u toj bočici što sam panovala još prošle godine. Sredje vratit ću, ako ne mogu da se fokusiram dobro. Što sam panovala prošle godine, međutim ja sam tu dodala još malo, bilo je od Max Factor isto tako nekih slične boje, te šljokice, tako te neke holo, ali onako kao toplije sa tom mlečnom pozadinom. Ja sam to sve pomešala, tako da je to u suštini neka bude sada, je to Snow Globe, ima ga, ali ima i malo nekog Max Factora unutra. Tako da, eto, u suštini, cijela ova bočica ima u sebi 14 ml i nek mi je sa srećom. Zatim sljedeća nijansa jeste Running in Circles, evo da ovdje sam stigla. To je ova koju imam trenutno na svojim noktima, moja omiljena nijansa laka ikada. Znači, ako me pitate koji mi je omiljeni lak na svetu, to je China Glaze Running in Circles. Tačka. Amin. Nema dalje. To mi je omiljeni lak. Savršen je. Pogledaj. To je ta zelena boja koja, znači, ubija obožan. Toko mi je radostan i veseo. I volim i tu završnicu. Onako je kao neki sedef. Ne, ovako. Kad pogledaš, izgleda kao da je brokatna završnica, ali nije onako hrapao, nego je skroz onako sjajno i I onako kao sedefasto, ne znam, obožavam ovaj lak, stvarno ga jako volim. Zatim je sljedeći, ovo je iz Apokalipsa kolekcije, mislim da se ovo zove nešto In Pieces, Rest in Pieces, jeste, Rest in Pieces. Ovaj lak, evo ovdje je, znači, crtica bela, znači dosta sam stigla. Ovaj lak definitivno je predivan top coat sa ovim, jako interesantne su te šljakice, onako su kao neki štapići i neke crne flekice i ima kao neki holo efekt, nemam pojma, jako, jako, jako interesantno. Zatim sljedeći je ovaj ovdje koji obožavam, stvarno ovaj iz Neon kolekcije, znači zašto ovdje nema gdje je obeleženo, dobro u suštini
kontam da možete da vidite, znači evo ga otprilike do ovde, ovaj sam zaborala da obeležim. Ove, on mi je stvarno divan, on se zove Japanese Koi, da. Ove, ne znam, ovaj kad god namožem na nokte i kada snimam video, nikad nije, bude onako baš gadna boja nekako, ali uživo, uživo, ja vam ne mogu da objasnim. Ovo je ono, znači prosvetlište kad pogledaš ovu boju, jako je dobar. E sad sledeća boja, je ova. Ovo sam dobila od Ivana za novu godinu i meni se uopšte ne sviđa ova boja. Znači ovo je kao neka onako crvena ljubičasta sa zlatnim šljokicama u sebi. Zove se We Got The Beat i uopšte mi se ne dopada, znači uopšte. Mislim, ne uopšte, sad sam dramatična, ne baš toliko, ali ono nije moje, a više volim one onako ljubičaste koje idu na plavo, hladnije, šta znam. Tako da, čak i Ivan skontao da je omašio sa ovom, kad je video, nije ni znao, ja namazala ovo na nokte. I on kaže, kaže, kako je to boja gadna, jer potom si mi ti kupio ove. Uglavnom, nebitno. Znači, evo, kad ovako stavim, vidi se da ima taj neke kao golden flicks. Jeste, ona je interesantna, ali ono, nije mi najmiljenija. Tako da, eto, ovo će mi biti challenge što se tiče China Glaze, inače sve ostale ovdje obožavam. Sljedeća je ova black leather, ili kako se već zove, liquid leather. Evo, dovde je. Znači, na pola je potrošena, divna, opaque, crna, ono, klasična, savršena za zimu. I ovo je lak koji sam prošle godine počela nešto kao da panujem, ali ništa od toga nije bilo. Ovo je divna, jedna narandžasta, predivna, ali ovo je više kao, ima sličnu formulu kao ovaj. Onako, dosta je nekako između, kao brokatna, kažem, nijansa, to je ta završnica, ali je opet sjajna kad se namaže, nema onako ono da se stvrne i da bude hrapavo. Jako je čudno. Ova se zove Riveting, predivna jedna nijansa, onako narandžasta i najbolje mi stoji kad pocrnim. Tako da ovdje ima jako puno laka i to će mi biti baš onako veliki izazov. Vidjet ćemo dok ću doći i šta ću uspjeti. Svakako planiram da kupim ovaj Snow Globe i Running in Circles, planiram da kupim ovaj, da imam u šteku ono kao duplikat, ovaj već imam duplikat, ali ovo bi volila da uzmem čisto da ne razmišljam. I to je to, znači, što se tiče China Glaze. Ok, mine, idemo dalje. Ovo su svi lakovi od Golden Rose-a koje planiram da trošim u 2017. Znači, pre svega moram da pohvalim ovaj lak u nijansi 47, to je ovaj njihov Color Expert. Ne znam, ovo sam stvarno pokazivala i u favoritima i panovala sam i uvijek me pitate kako ga stavim na note, uvijek dobijam komentare kako je dobra, koji je to lak. To je ovaj divni plavi koji tako dobro ide na moju žutu kožu, znači tako dobar kontrast da ne znam, jako mi se sviđa, to obožavam. Kad ga namažem, znači broj 47 jako je opaque i već je počeo onako da se zgušnjava i jednostavno želim da ga završim do kraja. Ono što je negativno za ovaj lak jeste da ne može sa njim da se radi ombre, ne znam zašto, svi ti golden Color Expert uopšte nisu dobri za ombre, tako da eto, ako to volite da radite na noktima, a ja, meni se to baš sviđa jer je tako divna pastelna boja i dobro se jako uklapa sa nekim pink nijansama i nekim ako pastelnim kajsijama, ali probala sam sa više lakova, jednostavno ne želi da se blenda. Tako da to je to što se tiče ovog prvog, broj 47. Drugi je ovaj žuti koji mi užasno stoji, ali ja ga toliko volim, ono no fucks given. Znači jednostavno ne stoji mi ta boja nikako, ali meni se jako sviđa. Mislim, stojala bi mi recimo da baš onako pocrnim kao manijak, znači onda bi mi stojala, ali ovako kada sam bleda, ne nikako. I kada malo pocrnim, nije to. Ali eto, nebitno, jednostavno želim, hoću da je potrošim, stvarno evo već je počela da se separatiše ovdje gore. Evo ovdje sam Holiday 74, ja nijansam, mislim da oni više ni ne prave ovo, ne znam, ovo je stvarno preistorijska ova bojica. Ovdje sam obeležila dokle je. Isto tako i sa ovom sljedećom, ovo je broj 18, zove se Impression. Također se ovaj stvarno ako nekako separatisala. Evo ga. I nemam pojma,
volim to, volim taj top coat i ne znam zašto ga nisam više trošila, nemam pojma, nemam ništa protiv ovog laka, obožavam ga i tako mi je cute i taj poklopac, jako me ono, it makes me happy kad mažem s njim nokte. U pitanju su onako kao neki ti štapići, ove, jako vidi kako je dobar. Jako su ove, jako dobro ide recimo na beli kao top coat ili tako nešto, znači stvarno je ove, odličan. I posljednji od Golden Rose jeste ovaj koji sam dobila na pogled od moje sunčice. Ovo je broj 21, Carneval, znači jako, jako divne, divne ove flekovi. I već sam morala jednom da stavljam onaj Sash Wit Thinner u njega, stvarno je već gotov. Bio mi je, mislim, jednom od prošlih, ili ako ne čak i u prošlom ovom panu, ali nisam stvarno sam kreten i nisam ga koristila, tako da sada to moram da učinim, inače neće ništa biti od njega. Tako da to je to mine što se tiče Golden Rose. Dalje, ovo je Morgan Taylor, jedan jedini, stoji ovdje usamljen. Njega sam izabrala zato što je već počeo onako malo se zgušnjava, kao što sam rekla, uglavnom su to razlozi zbog kojih sam ubacivala većinu lakova, ali nebitno, neke sam stvarno ubacila zato što ih volim. Mislim, volim i ovaj. Volim ja sve njih, volim ja sve te boje, stvarno. Osim, eto, ako vam kažem baš nešto, ova boja mi je ovako, to je boja s kojima imam možda neki problem. Znači, sve što vam pokažem i sve što se nalazi u mojoj kolekciji je nešto što ja stvarno volim. Ovo je divna indigo ljubičasta, vidi ovo, predivna, predivna. Do ovdje sam stigla, ovo je jumbo jet bočica i ima u sebi, možda ima čak i više nego China Glaze. Sad ću vam reći, trebalo bi da piše ovdje, da, ima više, 15 ml. Tako da će ovo biti stvarno izazov. E sada, pošto sam ja u stvari najteži deo ovdje gdje je najšira bočica potrošila, jel tako, pošto sam to ovdje stigla, kontam da će ono, maš, ide onako, sužava se, bit će to lakše. Uglavnom, jedini problem s ovim je, znači, što je strašno naporno za skidanje, toliko se zalepi, toliko se uhvati taj gliter i završnica je onako mat, ta onako kao teksturalna. Tako da ako voliš sjaj, moraš da ono nabaciš možda čak i dva sloja top coata od gore da bi to bilo onako kao glatko i sjajno, ali je divna boja, zaista pigment, znači predivan i ovi flakes, ono, znači glitera su savršeno uklopljeni, meni se jako sviđa kako mi stoji na moju kožu, tako da ovaj ide ove godine. Ok, dalje, ovo su tri laka koja su od brenda Essence, koja želim da potrošim ove godine. Ovo sam dobila od vas, od fanova, na poklon. Ovo je Essence Cinderella. Dvomila sam se, znači imam ovakva slična, isto ova Morgan Taylor, kao ova malo pre što sam pokazivala, imam takav plavi. I stvarno sam se dvomila kod da li da uzem taj da koristim, da li ne, ali ovaj mi je bio nekako malo tamniji, rekao, ajde, nemam pojma, ima ga manje, ovoj bočici, ovoj Morgan Taylor, stvarno, znači ono lakovi za život. Tako da ovdje imamo, znači, 8 ml, što je vrlo onako solidno, nije strašno, jedna divna, divna bojica, zove se 03 Princess Charming, onako sedef, ultra giga mega i onako dosta tamna, a plava. Dosta ona tamna, ovako se deluje možda kao haha, ali dosta ona tamna. Zatim, ovo sam dobila također na poklon, ovo sam dobila mislim od Mirjen. Ovo ima u sebi 5 ml i zove se 03 I don't care, I love it. Ovo je kao taj neki benzin fazon, tako da ovo jedva čekam da trošim. Ja jako, ultra giga mega volim ove ovako zelene varijantice, sve zelene nijanse su moje omiljene, znači obožavam ih, tako da ovo mi je baš onako radost da potrošim. I sljedeća, ovu sam također dobila poklon, mislim da sam ovo dobila od Malirine, ne mogu sada da se setim. Ovo je 8 ml, znači Essence, ovaj njihov gel. Ovo sam prošle godine sam panovala i evo dok sam stigla, ne, stvari ovaj crni. Ovo treba da izbrišem, ovo je stari znak, ovo je novi znak. Uglavnom, eto, to je to što se tiče Essence-a, prilično skromno, možda sam mogla još nešto da ubacim od Essence-a sad kad razmislim, ali svakako, sve ove lakove koje budem trošila, možda ću ja dodavati još nešto po nekim tagovima ili u zavisnosti brzinom kojom ih budem panovala, tako da
Eto, to je to, znači, bit će možda još nešto od Essence-a. Sljedeći lak je ovaj Manhattan. Ovo je, znači, evo, dode sam stigla, malo se on separati sa ove šljokice, su se malo ove razdvojile. Zove se Sparkle Up 770, evo, piše ovdje. Ima u sebi 10 ml. Jako je dobar kao top coat i to je ono što mi se sviđa. Jako dobro ide na ove neke tako tamnije bojice. I ove, mislim da će ovo, neće biti problem da ode. Eto, to je to što se tiče brenda Manhattan. Ovo sam dobila od Nancy na poklon, tako da eto, uživat ću ovo da koristim. Zatim, ove dve nijanse su vam vjerovatno poznate, ovo sam prošle godine panovala, u pitanju je Flormar. Znači, imamo ovaj njihov klasični, ovaj 11 ml. Ova njihova klasična kolekcija. Ove, predivna indigo plava, ona royal blue, onako ono najlepše što ja volim. Obožavam tu nijansu, ali počeo je da se zgušnjava i znači to je kvit, moram jednostavno da ga potrošim, mada neće biti problem. Mada idemo ka najširem dijelu ove bočice, ali dobro, vidjet ćemo. Jako volim da koristim ovaj i onda od gore da stavim onaj China Glaze, onaj top coat plavi. Kako se zove taj, ne mogu da se setim. Ako ste gledali ranije moje neke te vide sa lakovima, sigurno ste vidjeli taj, nebitno. Zatim imamo ovaj Flormar, ovo je Super Shine kolekcija, Perfect Polish, u nijansi 39. Ovo sam panovala prošle godine, predivne. Sviđa mi se što su, nikad nisam vidjela ovakvu nijansu koja u sebi ima te holo šljokice. Evo recimo kao ovaj, znači Kiko, pazi sad razliku. Razlika je u tome što ovaj Kiko ima providnu bazu i ima holo šljokice, a ovaj Flormar ima skroz onako bazu, nije providna, nego onako siva, svetlo siva, kao prašinasta nekako, nemam pojma, jako je čudno. I onako lijepo izgleda kad se namaže, može da stoji i sam sa sobom, ovo je zvučalo sad, možeš da ga namažeš samo njega i to je to, ali super ide i kao top coat na ove razne neke nijansice, tako da eto. Holo šljokice i to ćemo isto da potrošimo od Flormara. To se tiče debi lakova, imamo ove dve prelepe nijansice, ovo mi je stvarno zadovoljstvo da ih koristim. Ovo sam ubacila zašto? Zato što sam ovog mjeseca, bit će i u favoritima, vidjet ćete, znači ima jedan predivan Manhattan lak koji sam dobila od Ivana, zaboravila sam kako se zove nijansa, ali je u pitanju ovako neka ta hladna ciklama boja, možda još hladnija od ove. Vidjeli ste ga sigurno par puta u videima, znači predivno nešto, zaljubila sam se u to, ali pošto je ono baš velika bočica, nisam htjela sad tu da se zalećem, pa sam uzela ovaj debi mali koji je stvarno onako dupe za tu nijansu Manhattan, u pitanju je znači 7,5 ml. Dole ovdje ima neka, šta je ovo, bojica, 441 samo, nema neko ima, da, 441 je nijansa. I ova druga također debi predivna, ovo, ne znam koliko će kamera da uspije da vam prenese, ali ovo je divno, onako lavanda, sede pasta sa nekim ljubičastim gliterom, predivnoća jedna. Tako da, eto, iste su veličine, ova dva sam žela da potrošim što se tiče debi. Lako su mi stvarno dragi, neću da mi stoje, a ima ih malo u bočici, tako da mi je to zgodno onako da se igram sa njima. Zatim, sljedeći lak jeste ovaj Diego de la Palma. Ovaj lak sam dobila na poklon od Mirjen, jako mi je drag i ovo je boja onako kao ta neka strawberry red, to je boja koju ja stvarno volim i liči na ovaj, evo ga, liči na ovaj jako, ako nije možda čak, mada ovaj malo ide više na pink, ovo je onaj prvi koji sam pokazala, jedan od prvih, 10 ml, 26, Raspberry Feels Forever od Catrice, jako liči, ja mnogo više volim takve boje koje idu između pink i naranđaste, između pink i crvene, nešto na taj fazon, više nego ono baš pure, ono pink, recimo kao što je ova od Catrice na koju sam vam se žalila, evo sad možete da vidite razliku, između ove i ove. Znači, ovo je definitivno ove nijansa kako ja volim, što se tiče tih tako pinkastih i šta ja znam. Tako da eto, ovo ću da trošim, jako imam još jedan koji sam dobila od nje, znači koji onako više ide na taj neki ciklama fazon, to sam ostavila za kasnije, a ovo ću sad da se veselim. Jako divna, opaka onako nijansa, baš jako prolična, letnja, vesela, savršenstvo. Zatim, sljedeća nijansa jeste, sljedeći lak jeste ovaj Essie lak koji se zove Lavi Davi, ovo sam dobila poklon od Mišiški, ovo mi je jako drag lak, zato što je od nje i onako je skroz neka baby
pink bojica, jako, jako dobro ide na leto, jako dobro se uklapa. Recimo ova i ova su mi, znači predivne, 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 predivne. Ove, kao i recimo ove dve savršenstva. Uglavnom, ova ide, jedna jedina, ove što se tiče Essie brenda, ove, i to je to. Zatim idemo dalje, gmine, znači imam još avonovih lakova koje ćete vidjeti, to sam ostavila za kraj da vam pokažem avono, ali ne možete da stane u ovaj kadar. Tako da sam ja ovako to podijelila u neke grupe, pa ćemo jednu grupu, drugu, treću i to je to. Ovako, prvi lak jeste ovaj, ovo je taj neki njihov Mineral Crush, nemam pojma, ima u sebi 10 ml, predivna jedna bojica, jako me podsjeća na onaj karneval. Ne, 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 nije to bio karneval, to je bio neki, prošle godine sam ga panala od Golden Rosa, jako divan taj Rose Gold. Ovaj nije kao taj baš toliko intenzivan, ali slatka je ta bojica. Imam trenutno ovu boju na prstićima, dole na nogama, ali ovaj nije mi baš za noge, volim nešto jače za noge, ali nebitno, ovaj, sviđa mi se kako mi stoji i eto, odlučila sam da ga uzem, znači evo do ovde je prilično nova bočica, laka. Sljedeća jeste ova, ovo je Color Expert, bože, Color Expert, Color Trend, 8 ml, plava jedna divna bojica, ovaj, ja volim sve što je plavo, tako da to neće biti problem. Sljedeća je Magic Effects Lace, ovo je s ovim malim nekim pinklicama unutra. Ovej, jako se teško skida, ovo je pakao. Ja ovo kad skidam ovu, znači prošli mjesec sam furala baš dosta ovu ljubičastu, ovako isto sam ljubičastu, ja sam bukvalno uključim sebi nešto, gledam na ono seriju ili nešto na laptopu i onda ovo skidam da jednostavno ne primetim koliko dugo trljam nokte. Toliko se teško skida, ali je ovej, onako lep je detalj i mislim da će ovo biti onako fino da se nosi na nešto pink, recimo kao što ovaj Essie, da to ide od gore ili na nešto tamnije, uglavnom koristit ću ga. Zatim sljedeći avonov lak je ovaj od 12 ml, njihov klasični, znači je jedna od najlepših boja. E, na njega sam mislila kada sam govorila na početku za ovaj Catrice, to je taj neki fazon, samo što ovaj gore ide malo više na pink, a ovaj dole ide malo više na narandžasto. To je, evo do ovde sam stigla, to je tako jedna divna, ne znam koliko se to sada vidi, zlatna kajsija boja, sedef sa, nakon ta neka kajsijasta sa zlatnim, ne mogu da kažem šteokicama, ali ta neka prašina, taj neki šin, golden šin ima unutra. Sljedeća je ova bijela mat koja je užasno kvaliteta, znači katastrofa, i ovo, eto, želim da je potrošim, da je više ne gledam. Ovo je tako da sam nju ubacila, Magic Effects, nasuprot crnoj, nasuprot sivoj, svim onim drugim koje imam iz te njihove mat kolekcije, ovo je katastrofa, druge su mi stvarno bile odlične, to moram da kažem. Sljedeća bojica, evo, do ovdje smo stigli, ovo je isto 12 ml Nail Wear Pro, ja ne znam, znači predivnoća jedna, ne znam kako da žao mi što ne može kamera da vidi ovo sad sve i da vi to možete, da možda ako se ja pomerim, onako kao neki nude sa nekim svetlo rose gold šljokicama, vidi se jedino onako baš uživo, ne može kamera da prenese nažalost, ali divan je, dosta ove stari lak, imam ga već nekoliko godina, ali nije ništa počelo se sušiti, to stvarno njihovi su jako, jako dobri, baš dugo, dugo traju. Ali eto, jednostavno želim da ga potrošim. Da li ovdje ima neko? Nema. Bože, zašto nema? To mi tako žicira što na nekim tim nema uopšte ime. E, vidi, na ovom ima ime. Painted Peony je ovaj divni narandžasti. Ovaj, čisto da znate, ako nekog zanima. Tako da to je to što tiče prve grupe avonovih lakova. Sljedeća grupa avonovih lakova jesu ovi drugari koje ste vidjeli prošle godine, koje sam panovala prošle godine, kao što možete vidjeti po ovim oznakama silnim. Ovo je jedna od najlepših nude. Znači, ako želite savršenu nude, ovo vam treba. Gel finish u nijansi, ovdje ne piše. Mislim da se zove nešto, da li je latte ili tako nešto, nemam pojma, jako, jako lijepa nijansa, obožavam tu nijansu. Zatim imamo ovu Speed Dry kolekcija, kao neka trula višnja, nešto na taj fazon, zove se Vampit. Ovo mi je jedna od omiljenih, ovo je također Speed Dry, ovo je kao crna, ali nije crna i ne znam koliko će sad to, koliko će sad to da se
Jer vidite kao taj neki ljubičasti, to. Kao neki ljubičasti sjaj, nešto, neki sedef, tamno ljubičasto. Tako da, eto, to ide što se tiče ove Speed Dry kolekcije. Zatim idemo na desnu stranu, na moju desnu stranu. Ovo je Nail Wear Pro, ovo je onako pure gold, mislim da se zove mod gold, ova nijansa prava, onako zlatina, žuta. To je sljedeći, jako je dobra ova formula, baš onako. Moram da priznam da su ove dve zadnje su onako već krenule stvarno da se suše. Valjda sam ih toliko puta već otvarala i koristila da su ono kao moram da ih potrošim. Ova se baš dobro drži. Ovo je gel finish, jedan od mojih omiljenih zelenih nijansi. Ovo sam vam pričala prošle godine, ovom lako vidio. Znači, savršenstvo. I ovaj divni, kao neki novogodišnji srebrni, neko ludilo, neki brokat sa sjajnom završnicom. Jako lijep i interesantan. Volim da nosim zimi, baš mi je nekako za zimu. Tako da to je to što se tiče prve grupe, druge grupe, ovo je već druga grupa. Ovo je znači treća grupa lakova od Avona i konačno znači svi lakovi koje želim da potrošim. Ovo je znači s ovim završavamo sve. Ovo je vjerojatno prepoznajete, znači ovo je iz moje kolekcije, ovo je Wannabe Blogerka, ovaj lak sam sama pravila, samo što je u ovoj bočici od Avona. Zatim imamo ovaj se zove nešto Mud Slime ili tako nešto. Divna jedna boja, ali jako loša formula je jako tanka, uopšte nije opaque, nego jako providno, moraš 25.000 miliona slojeva da namažeš da bi imala ovaj intenzitet, ali bože moj, predivna zimska boja. Zatim imamo ovaj gel finish, ali ovdje nisam obeležila i sad ću odmah to da uradim. Ovaj imaš jako malo u sebi. Evo ga, otprilike dode, ne znam da li ćete uspjeti to da vidite i da li se vidi, evo možda ovako. Evo nazad se vidi, ovako u ovom uglu, vidi se da je onako baš bukvalno ga ima jako malo. Nosila sam ga prošle nedelje, ako ste gledali neke od mojih videa mogli ste da ga pogledate. To je da vidite kako izgleda na noktima, onako kao neka trula višnja, ali jako svjetla trula višnja. Dosta onako vesela bojica ova, baš onako nekako ciklama prolećna, ali onako elegantna kao, nije crveno, nije pink, ali nešto između onako tamnije, eto na taj fazon. Zatim imamo jednu od najčudnijih boja, a to je ova gel finish, ja ne znam, za mene je to kao neka nude, gold, pa kad bi to sve pomešao zajedno, ne, kao neka, kao recimo ovako, malo svetlije od ove nude, ali pomješana sa zlatnim šljapicama. Znači ovo je tripčina od boje, jako. I onako baš je opaque, jako je divna ova formula i završnica ovog laka, mnogo mi se dopada. I klasični, znači metallic effects, ovo mi stoji već godinama. Stvarno je krajnje vrijeme da ga završim. Čista ona pure silver bojica. Tako da to je to, to je sve. Znači ovo su svi lakovi koje trošim završno, znači sa ovom grupom koje trošim u 2017. godini. I to je to, dragi moji gumine. Nadam se da vam se dopao ovaj video, da vam se dopao ovaj challenge. Molim vas, znači, ako ste bilo kako raspoloženi, pridružite mi se slobodno, makar koliko god. Koliko god, nebitno, i nebitno je kolika je vaša kolekcija i koliko imate lakova, bitno je da ih koristite redovno i da stvarno ih trošite. Tako da, eto, pozivam vas da se pridružite meni u ovom challenge-u i da potrošite neke boje. Ili možda, ako ste gledali moj video, moja kolekcija lakova koju sam sama pravila, stavit ću vam dole link, možete možda nešto tako da napravite od nijansi koje vam i nisu neke, pa da onda uživate stvarno u nijansi koja vam se dopada. Tako da postoji milijun hiljada kreativnih načina kako možete da trošite svoje lakove, da ih kombinujete. Ljubim se puno, ostavite mi neki lijep komentarčić dole. Već sam gotova. Mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao, ljubimo se.